Baš nemaš sreće, brate. Baš nemaš sreće. Pa se pitaš što on tako dečko, brate, menja što prst, tako što sprda. Pa šta da radi? Kad se budale neki. Pri to si javno 100 puta rekao, da nećeš da imaš vezu, da te to ne zanima. To je to. Lopova. Stranu lopova. Devojka je izlopača. Mene baš izgledala, mislim, onako, da li mi je ništa protiv nje, baš mi je onako izgledala, okej, okay, mogu da pričam svemu svemu i prijatna mi je. Pametna je, ona nije... Pa, pričamo s kojim sam, o kojima sam ja pričala s njom, meni je okej okay bila. A ne, u lice mi ja. A ja ću Rozi. Jel vidiš tamo Rozi? Taj uzme ja ću da se teče. Ko je to uradio? Aj kaži. Kao da je... Šteljinu bacili u džube. Pa mi smo u džube razili tanjire, viljuške, nože.